Kao što sam najavila, ovo je jedan vlog o onome o čemu najviše volim, bar ja, da pričam, a ja se nadam da vi volite da čitate takve romane. Vlog o trilerima. Budite u toku. Da se vi podsvesno kao čitaoci dok okrećete stranice tog trilera, pitate, a zašto je to neko uradio? U tom grmu leži zec. Karakterizacija likova. Dobro osmišljena priča u samom trileru može vam dati odgovore na potencijalno osetljiva životna pitanja koja se tiču i vas. To se tek na kraju knjige, kada završite knjigu, sumirate tu priču. Napisati jedan triler zapravo uopšte nije lako, jer ako se zločin desio iz strasti, strast je povezana uglavnom sa seksom, a seks sa psihom. Znači, tu već ima potencijalne mreže, tu već ima potencijalnog materijala za dobru priču. Znači, jedan triler nije sastavljen od jedne supstance, jedne čestice. To je kao jedan, da kažem, koktel svega i svačega. Znači, idemo od seksa, strasti, moći, prevlasti, zločina, lepa jela, lepe žene, lepa pića, lepa mesta. I upravo baš kod tih mesta priča može biti udaljena hiljadama kilometara od vas, a vi ćete se čitajući taj isti triler osjećati kao da ste baš tu u tom gradu gde se ta priča dešava. E, upravo to je, da kažem, jedna od suština trilera. Karakteri svih tih likova nemaju vanzemaljske moći, nisu, znači, supermoćni ljudi. To su, znači, obični ljudi koji imaju svakodnevne brige, probleme, tajne. Tajna je zapravo, da kažem, jedna od osnova trilera, misterija. Svi mi imamo potrebu da se sa nekim identifikujemo. I to je za poštovanje. Upravo ćemo se u trilerima pronaći, u nekim likovima. Da li je to pozitivan lik, odnosno detektiv, obično je detektiv, mada ne mora da bude. Da li je to žena koja je progonjena? Da li je to ubica? Uvek ćemo u tom liku pronaći nešto što će nama leći. Što nama prija, što prijanja uz našu ličnost. I to je upravo ta identifikacija. Kroz celu knjigu, znači kroz jedan triler, postoji, zapravo kad kažem, zločin se nikad ne dešava bez strasti, ne može prosto se desiti bez strasti. Naravno, strast i ljubav su na istoj lestvici, znači povezane su emocijama. Kroz taj spektar emocija, odnosno kada vi čitate tu knjigu i naravno ona u vama izaziva taj adrenalin, mogu da se dobiju neke ideje i rešenja na odgovore koje vas muče, a koje ne možete u realnom svetu, znači u svakodnevnici, da izmozgate i da rešite. Zašto? Zato što svaki triler ima, da kažem, logički pristup. Ne morate da budete dobar matematičar da biste čitali triler. To je jedna fina, suptilna matematika. U trileru je 2 i 2 uvek 5 ili 3, nikada 4. Zašto? Ili uvek nešto fali, ili uvek nešto štrči. I u tome je poenta, da se razrešavanje misterije svede na to da 2 i 2 budu zaista 4, a ne 3, a ne 5. Šta je bitno čitaocu? Kako taj adrenalin da proradi? Naravno, bitno je da čitalac poveruje piscu. Dakle, ako vi čitate knjigu, da je radnja smeštena, na primjer,
u Egiptu. Što je meni želja, na primjer, jedan od svojih budućih romana da smestim u Egipt. Taj neko ko piše thriller o Egiptu mora da prouči egipatsku mitologiju ili ti egiptologiju. Mora da prouči njihove magije, mora da prouči njihovu kuhinju, njihov mentalitet. Mora da da jednu širu sliku o toj zemlji gde se dešava zločin, odnosno zaplet. Mora da da obilje mirisa i ukusa. Ja sam ga bukvalno stavila u svojim romanima, znači i mirise i ukuse, znači recepte, zato što sam želela da, na primjer, ljudima koji nikada nisu bili u Dubrovniku, da zaista osete ukuse dubrovačke kuhinje. Kuhinja je jedan od elemenata jednog, da kažemo, identiteta, nacionalnog identiteta. Znači, kuhinja, kultura, jezik. I zaista nije bilo lako, na primjer, meni kao piscu pisati Dijamantsku prašinu kad sam morala u saradnji sa svojim prijateljima iz Dubrovnika da onaj deo kada, koji govori dubrovački inspektor koji je u knjizi Sofin partner, on priča zapravo na dubrovačko. Šta je jako bitno za dobar thriller? Bitno je da, kada kažem šira slika o datoj zemlji gde se priča dešava, ne treba čitaoce daviti velikim opisima, nikako. Dakle, trileri sami po sebi zahtevaju da rečenice budu umerene, kratke. Zato što je priča dinamična. Čitajući redove, pasuse tog romana, vi morate da budete zavedeni. Sve što je dugačko, što izaziva neku vrstu monologa, nije zavodljivo, gubi se koncentracija i želja za čitanjem. Gubi se pažnja. Znači, kratke, efektivne rečenice koje drže pažnju, a koje zapravo daju širu sliku ne samo o zemlji gde se thriller dešava, nego i o likovima i o zapletu, o svemu što čini jedan thriller. Naprimjer, dovoljno je reći, kao što sam ja u operaciji Eros rekla, da na Kritu, na tom mestu se najbolje vidi prelamanje svetlosti na nebu i kada pada kiša, čini se kao da pada srebro po tebi. Dakle, samo da kažemo, to prelamanje može se desiti u tom mestu, na tom ostravu, ali bez ikakvih dodatnih objašnjenja i ukrašavanja. Dakle, zaista nepotrebno, jer pisanje trilera nije isto što i putopisi. Putopisi to dozvoljavaju, jer je to naravno druga forma, ali ono što je bitno kada se opisuje mesto, kada se opisuje vreme, kada se opisuju likovi i svi propratni elementi, je dati čitaocu toliko dovoljno informacija da on u svojoj glavi može da sastavi zaplet, da bi naravno došao do rešenja. Znači, bez ikakvog dodatnog kićenja bilo čega. To je suština isto trilera. Pre par godina sam napisala jedan esej o krimićima, svako ima svoju šolju čaja. Gde sam naravno priču kao priču smestila u dva tabora, tabor Agathe Christie i tabor Arthur Conan Doyle-a, jer to su najveći krimi pisci ikada na svetu. Naravno, Agatha Christie, kraljica krimića, Arthur Conan Doyle, otac forenzike. Oni su faktički, iako je naravno Edgar Allan Poe prvi napisao, da kažemo, krimi priču, prvi, on je otac tog žanra, ovi su
Agata i Conan Doyle su postavili temelje i sad oni dođu nešto po principu zvezda Partizan. Dva različita lika, na primjer Hercule Poirot, koji je sav analitičan i ulickan, i Sherlock Holmes, koji je metodičan i razuzdan na svoj način, rešavaju totalno na dva različita načina jedan isti zaplet, faktički. Dok ne znam, Sherlock Holmes skuplja dokaze, Poirot skuplja činjenice, i dok se Sherlock Holmes bavi, ne znam, kriminologijom, znači oblicima i pojavama zločina, Hercule Poirot se bavi kriminalistikom i metodom redukcije, tako da u zavisnosti šta se kome svidi, vi lepo uzmite i čitajte, jer je i jedno i drugo jako dobro. Naprimer, iz mog posljednjeg romana, kad si opet na kraju pročitala jedan odlomak, zove se Tajno oko. Kada su te oči iz potaje ispratile inspektorku Luće i devojku koja je bila sa njom, zenice su mogle da se skupe. Vrebala je opasnost sa svih strana, a posebna opasnost je bila devojka koja je bila sa inspektorkom. Ta devojka je znala neke stvari koje nisu smele da se podudaraju. Neki susreti su dovoljni da se dese samo jednom u životu, ostalo je suvišno. U ovom slučaju to bi bilo pogubno za osobu sa ovakvim očima. Ali dobro je, za sada je sve bilo pod kontrolom. Pogled je i dalje padao u pravcu kuda su prošle inspektorka i Sofija. Jedan šmek koji svaki thriller treba da ima je nedorečenost. Znači, ne može se čitaocu dati ovako sve na tacni, pa onda to ne bi bio thriller. Ja sam pre par godina htela da eliminišem jednog novinara iz Paraćina, zato što je posle moje promocije napisao članak u novinama i prepričao ceo roman Operacija Eros. To tako prosto ne ide. Znači, mora biti nedorečenosti, to je ta intrigantnost, sama struktura rečenice bude pitka, odnosno sama priča da bude pitka, da bi se čitoc neosetno uveo u priču, mora da se da jedna šira slika o samom mestu događaja, vremenu, likovima, znači ta bogata karakterizacija svih likova. Mora da se daju, da se kroz knjigu postave pitanja ko je uradio, zašto je uradio, zbog čega se on tako ponaša, ali odgovora nema, odgovori slede tek na kraju. Jednostavno, čitate trilere da budete u priči koja nije vaša, a da ipak u njoj pronađete sebe. Eto, toliko od mene, a sljedeći put ćemo pričati o toj paraleli ubica žrtva. To mi je nekako palo na pamet. Pa ljudi koji vole trilere i one koji će zavoleti, znaće i znaju o čemu pričam. Ljubim vas do tada i iskoristite ovo zimsko vreme za dobru knjigu, a sve moje romane, evo, jedan od njih držim u ruci, možete naručiti, imate već dole sve ispisane kontakte i generalije. Ljubim vas, do sljedećeg videa.